još jedno finale za srpsku kraljicu sportova na svetskom prvenstvu u Moskvi. Tatjana Jelača u kvalifikacijama bacanju koplja u prvoj seriji bacila je 57 metara 65 centimetara, a onda u drugoj seriji fantastično ostvarenje. 62 metra 68 centimetara, novi nacionalni rekord i plasman među 12 veličanstvenih na svetskom šampionatu. Ja sam prezadovoljna, kada sam se probudila ujutru znala sam da će nešto da se lepo desi. Uvek imam takav osjećaj pred velika takmičenja. Eto, uspela sam da bacim tu normu, kvalifikacijnu, nadam se da će u finalu biti još bolje. Ostaje žal što trener nije sa mnom da podelim sve ovo sada sa njim, ali evo, ovo je za njega.